U kontekstu poslovanja i preduzetništva reč izazov ima više značenja. Koje god izabrali, reč izazov podrazumeva i adekvatan odgovor kako bi opstali i napredovali na sve zahtevnijem tržištu. Koji odgovor podrazumeva pozitivan preduzetnički duh, tema je današnje emisije savjetnika ProCredit banke. Dobrodošli! U vreme recesije u poslovanju dominira neizvesnost uz pitanja kako će reagovati kupci, a kako partneri i koja je perspektiva. Svaka kriza u suštini posljedica je neodgovarajućeg načina rada u prethodnom periodu. Prvi korak ka odgovoru na takav izazov je u stavu. Da li se doživljava kao šansa da se propusti i isprave ili kao opasnost? Jedan od najvažnijih faktora uspeha preduzeća leži upravo u stavu prema problemima. Ono što svako preduzeće treba da radi jeste da rešava probleme na koje može da utiče. Međutim, šta znači rešiti problem? Da bi se problem rešio prvo kroz razgovor i diskusiju sa svima koji mogu da pomognu, treba doneti kvalitetnu odluku, a odmah nakon toga je i odlučno sprovesti. Kada je reč o finansijskom aspektu poslovanja, pre donošenja odluke svakako je nezamenljiva uloga partnerske banke, koja razume, prati i zaista podržava klijenta. Glavni posao u kriznim trenucima je vođenje preduzeća i pretvaranje izazova u šansu, a posao banke je da ga u tome podrži na najbolji način. Bilo je ovo i još jedno izdanje savjetnika ProCredit banke. Prijatno!